Moje ime je Anđela Čeh, ja sam diplomirana komunikološkinja i vrlo ponosna aktivistkinja. Pa ja kada sam bila mala, što nije bilo baš tako mnogo davno, mislila sam, pa dobro, bilo je drugačije, svakako je bilo drugačije nego sada. Mislila sam da sam jedina, da nešto nije u redu i kako se sad to mene sviđaju devojčice. Mislim, o tome se prosto nije govorilo i nije bilo taj termin LGBT ili to biti lezbika ili gej muškarac ili trans osoba, prosto nije bilo nešto o čemu se govorilo. O tome smo počeli da pričamo tek nešto kasnije, na primjer u 3. i 4. godini srednje škole. I onda sam tako bila ja protiv celog svog odeljenja, jer je tada bila priča oko parade ponosa. I meni je baš bilo čudno kad su se svi nešto bunili. Ja u stvari tada nisam ni znala da kažem, e, ja sam lezbika, pošto nisam baš tačno razumela šta to znači, ali mi je bilo okej da neki ljudi prošetaju ulicom tražeći svoje prava, a oni su svi bili u fazonu, ma sad ćemo mi da bijemo pedere. I kad sam ja rekla, ja bi prva izašla sa zastavom i prošetala, sutrada niko više sa mnom u razredu nije hteo da priča. Ali to bio problem, pošto sam ja bila osoba od koje su se prepisivali domaći u poslednjem trenutku i od koje se prepisivalo na kontrolnima, pa su onda morali da pričaju sa mnom. I na kraju mi je taj jedan moj drug iz razreda, koji je kasnije postao vođa jedne ultradesničarske grupe, rekao, ma znaš šta, super si ti lik, nego hoćeš mi daš prepišem taj engleski. I to je baš bilo super, zato što, mislim, na kraju zaista u stvari nema baš mnogo veze u koga se zaljubljamo i koga volimo, nego da li smo dobri drugari i da li smo tu da pomažemo jednim drugima. Mislim, svašta se u tom periodu dešava. Neko nam se sviđa ili ne sviđa i nemamo kome da kažemo i ne možemo da kažemo čak i najboljoj drugarici ili najboljem drugu. I mislimo da nas niko neće razumeti zato što prosto sve to radimo nešto što je kao drugačije od onoga što rade svi naši prijatelji u razredu ili neko okruženje u kome se krećemo. Ali nekako staneš i pomisliš, ma čekaj bre, ali to sam ja. I to što sam se ja sada zaljubila je nešto najdivnije na svetu. I ja to želim da podelim s nekim. I želim da podelim i sa drugaricom i sa drugom. I na kraju želim da podelim i sa roditeljima. I taj proces autovanja svakako da nije jednostavan. I svakako da je drugačiji za bilo koga. I ne možemo mi da damo tačno neki recept. E, ovako treba da se autuješ. Ili ne treba. Mislim da je to odluka koju svako od nas treba da donese. I mislim da to je jedna užasno važna i užasno teška odluka. I da, može da bude čupavo, može da se završi ovako ili da se završi onako, ali nekako ja živim s tom verom da svi naši roditelji, prijatelji, rodbina, sad, ljudi koji nas vole, da nas vole baš zbog toga ko smo i šta smo, a ne zbog toga što će da nas isključuju jer volimo nekoga ili ne volimo nekog drugog. I ja bih voljela da kažem da sam baš ponosna na moju mamu i da dugo u stvari nisam bila tako ponosna na nekoga, jer moja mama konačno, iako možda do kraja ne razume i to je sasvim u redu, shvata da sam ja srećna i shvata da se meni neko dopada i želi u tome da učestvuje na načinu i u kapacitetu u kome ona može i tako. Mislim da je to jako lepo i da mi na kraju sa svojim roditeljima moramo da razgovaramo apsolutno i o svemu, iskreno. I da samo tim razgovorom oni mogu da shvate šta se to u nama dešava. Iako svi pričaju da je kao hormoni, tinejdžerske godine, ovako, onako, pa smo mi tu nešto malo kao buntovni, pa se nešto nećkamo i kao mama smaraš, tata smaraš. Ali je lepo kada ti oni budu prijatelji i kada oni prihvate tebe baš onako kako jesi ili kakav jesi.